tradicionalna atrakcija. Evo, molim lijepo da svi ovo slikate i snimate, jer je ovo čudesna atrakcija. Možda ovo još nikad niko nije ovako nešto vidio. Prođe preko asistentice s motorom. Da vidimo. Pa šta radiš? Evo ga, on samo sprobava košice. Evo moli pljesak, ajmo malo pljeska, ajmo. Vidjet ćemo kako će preskočiti preko asistentica. To može samo Dejan, evo ga. Atrakcija, da vidimo pravo salto s motora. Bravo, majstori.